prijatelji, dragi Beograđani, hoću da vam se zahvalim što ste po ovakvom kijametu svi došli i prepunili halu Pionir. Ovde su i Neša Ilić, i Gurović, i Grbović. Ni vi niste igrali pred ovolikim brojem ljudi u Pioniru. Ali su ljudi došli danas da vas pozdrave i više nego ranije. Hoću da vam se zahvalim na jednoj dobroj, jednoj pozitivnoj kampanji koju smo proveli. Mi smo govorili o onome što smo uradili i više od toga govorili smo o onome što ćemo da uradimo. I zato moj poziv danas vama nije da gledate samo šta je to što smo napravili u prethodne 4 godine. Moj poziv vama je da gledate u budućnost i da razmislite kome biste dali svoje poverenje, kome biste dali svoj glas i šta je to što neko može da uradi u naredne 4 godine. I ja mislim da vam je onda jasno da je ovo zaista najbolji tim koji nije vezan samo za Srpsku naprednu stranku ili za naše koalicione partnere. I hvala i Rasimu, i Milanu, i Nenadu, i Aleksandru, i Bogoljubu, i svima njima što su sa nama. Ali ovde su ljudi koji ni sa našom partijom, ni sa partijama nemaju mnogo veze. Oni su ovde sa nama samo zato što vole Beograd. I ja nikada Beograd ne odvajam od Srbije zato što vole Beograd i Srbiju. Hoću da im se zahvalim svima što su pristali ne da učestvuju u kampanji, već da učestvuju u kreiranju drugačije budućnosti Beograda. Hoću da se zahvalim svih onih 1000 i nekoliko stotina ljudi koji su podržali ovu listu i mnogi od njih su večeras sa nama ovde. Hvala vam jer ste pokazali hrabrost, jer ste želeli da kažete mi pristojni ljudi nećemo da ćutimo i nećemo da vas se plašimo. Hoćemo da kažemo ko smo i šta smo i hoćemo da se borimo za svoj grad. Za to vreme slušali ste priče, do samo pre 3 dana govorili su evo Merkel neće da vidi Vučića, ili su me juče bolele oči ili nisam dobro video, ali čini mi se da sam bio s Angelom Merkel. Obmanjivali su javnost. Govorili su kako smo skinuli kaldrmu u Skadarliji pa asfaltiramo Skadarliju. A onda kad su sami sebe uhvatili u tim silnim neistinama i lažima, onda su rekli nema veze, širi mržnju prema Vučiću. Ljudi, oni koji šire mržnju, to je najveći problem za njih. Za mene nije uopšte. Dok imamo pristojnu, tihu većinu, divne, dobre i normalne Beograđane koji podržavaju promene, koji podržavaju boljitak, koji podržavaju rad i marljivost, koji podržavaju poštenje i smanjenje dugova, a ne lopovluk. Kažu naši protivnici, ne pada vam na pamet da glasate za broj 1. I to je sve u redu da kažu. Ali ja mislim da na kraju građani Beograda govore, a ne oni. Kako su govorili, videli smo. Grad je bio zadužen za 1,2 milijarde evra. U gradu niste mogli da naiđete ni na jedno gradilište. Mi smo izgradili most u Zemunu, most Mihajlo Pupin, kineski most, mi ga platili. Oni kažu da su oni. Ja pogledam, proverim račune, pa više ne verujem ni sebi, ni onome što vidim, pa zovem Anu, hvala Ana što si večera sa nama. Ana, proveri ko je platio, pa vidi mi smo platili, pa kako ste onda to vi izgradili? Ali stanete, gledate i ne verujete. Prethodnih dana ste mogli da čujete u ovom festivalu demokratije, pošto po ceo dan su svi na svim televizijama imaju samo jednu potrebu, da izgovore neku psovku ili nešto najstrašnije i najružnije, srećom protiv mene, pošto ne bi znali šta da kažu o Beogradu i šta da kažu o Srbiji i ništa više. Njihov, ako ih pratite, jedini cilj je da imaju sukobe. Kad mene nema ili kad nisam u zemlji, onda se svađaju između sebe. I sve su u pravu i jedni i drugi šta god kažu za one druge.
Tu im verujte 100%. A ja sam srećan zbog jedne veoma važne stvari, što smo svakoga dana govorili šta je to što ćemo da uradimo. I u Ripnju, i u Batajnici, i u Železniku, i kanalizaciju, i svaki deo Beograda mora da ima vodu. I do kraja 2023. svi u Beogradu moraju da imaju završenu kanalizaciju. I to je veliki posao i tada ćemo moći da kažemo da smo grad. Jer isti odnos moramo da imamo prema čoveku iz Ugrinovaca i Busija, prema čoveku iz Obrenovca, Lazarevca, centra Beograda, Mladenovca, Sopota, Barajeva, Grocke. Prema svakome. Vidim ja popreko me pogledaju odmah Aja, Jung, doktor, Bule, Goncić, oni su samo iz centra, ali su i oni razumeli da moramo jednako da pomognemo svaki deo Beograda, da u svakom delu grada se živi dovoljno dobro i da u svakom delu grada imamo uslove kakve imaju civilizovani gradovi u 21. veku. Ono što je za mene veoma važno, to je da pokažemo ljudima da hoćemo da upravljamo bolje i da ne želimo sukobe, da želimo da radimo i da želimo da gradimo. Kada sam u prošloj kampanji rekao gradit ćemo Beograd na vodi, govorili su to je fantazmagorija, nikada ničega neće biti. I sad od najružnijeg mesta našeg grada pravimo najlepši i najmoderniji deo našeg grada. I zato vam i danas kažem, za vas ljudi iz svih delova grada, od Mirijeva do Makiša na Čukarici prema Obrenovcu, od onih u Ustaničkoj do onih kod starog Merkatora, izgradit ćemo metro. I ja vam to kažem danas i vi znate da će to tako i da bude. Izgradit ćemo metro. Izgradit ćemo metro, dragi prijatelji, zbog sledeće stvari. Nije mogao da se gradi ranije. To što su naši protivnici obećavali 2007., 2008., 2009. obmanjivali su javnost. A obmanjivali su javnost jer nije bilo novca. Zato što morate da zadužujete državu ogromnim novcema, zemlja bila pred bankrotstvom. Tek danas, kada smo stabilizovali javne finansije, u januaru imali rast od 4,2% bruto domaćeg proizvoda, kažem vam, ići ćemo brže ove godine, pre kraja godine, na novo povećanje plata i penzija. Ljudi će živeti bolje, ali ćemo imati novca za najvažnije infrastrukturne projekte kakav je metro. I zapamtite, 2020. do tada ćemo da završimo sve papire, jer ovi stručnjaci pre nas ni te papire nisu završili. 2020. krećemo u izgradnju metroa, potrebno je 2,5 do 3 godine da metro izgradimo i završit ćemo ga, kao i gondolu od Kalemegdana do Ušća. Napravit ćemo Beograd i još modernijim, i još lepšim, i još privlačnijim za strane turiste. Ljudi kažu, pa ne pravimo grad za turiste. Pa kad pravite grad za turiste, turisti znaju šta je najbolje. Zato ih 2,5 puta više dolazi danas u naš grad nego što ih je dolazilo pre nekoliko godina. Dolaze zato što je Beograd bolje mesto, zato što imaju mnogo više stvari da posete, zato što danas imaju i muzej savremene umetnosti, zato što će sutra, koliko sutra, za mesec i dva da imaju i Narodni muzej u Beogradu, zato što ćemo da izgradimo, ja više ne znam da li se to zove koncertna hala, hala za filharmoniju, svejedno, izgradit ćemo, pokazat ćemo narodu da možemo da idemo u korak sa najmoćnijim gradovima i metropolama sveta, ali ćemo isto tako da gradimo nove fabrike, poput one u Obrenovcu, poput one u Lazarevcu, koje nisu izgrađene u prethodnih 20 i 25 godina u našem gradu. I to je ono što mi govorimo. Niko od ovih ljudi, niko od ovih 1000, nije ovde Dragan Džajić ili Mita ili bilo ko sa nama zato što sam ja lep, pošto je opšte poznato da nisam. Dakle, oni su ovde zato što ljudi vide budućnost i ovog grada i ove zemlje. Zato što smeju da kažu da, to su moje uverenja. Zato što se ne plaše onih koji bi da progone sve koji drugačije misle. Zato što se ne plaše da im neko kaže mi smo sendvičari. Džajo, idemo na sendvič odmah posle. Idemo na sendvič odmah posle skupa.
A ovo sam vam rekao, dragi prijatelji, ovo sam vam rekao pre svega zbog toga što je beskrajno važno da pokažemo svoju hrabrost u nedelju i da izađemo na izbore. Izbori će biti teški i neizvesni, ali izbori su teški uvek za one koji pobeđuju. Najlakši su izbori za one koji gube. Ja njima želim lake izbore, a nama teške izbore. I još nešto. Video sam danas, dragi prijatelji, izašle su, kako pokojna Verica Barać kaže, Miškovićeve novine, Vreme. Na naslovnoj strani kaže: svi na izbore no pasaran. Misle tajkuni da svojim ujedinjenjem rešavaju glas u Beogradu. Misle tajkuni da kontrolišu vaše glasove. I Mišković i Đilas, dvojica najvećih tajkuna. Ima ih još koji su na istoj strani, ali na drugoj strani običan narod koji hoće boljitak za svoj grad i za sebe, a ne za njihove džepove. Siti smo velikog brata, hoćemo da imamo projekte za našu decu, hoćemo da imamo oporavak za našu decu, hoćemo da imamo više obdaništa i škola za našu decu. To je ono što je nama potrebno. I još nešto da vam kažem, da ne budem da sam skroman u zahtevima. Molim vas da pozovete sve svoje prijatelje, članove porodica. Svaki glas je važan. I nećemo mi da se hvalimo ni sa 10, ni sa 15, ni sa 20, ni sa 30%. Naš je cilj da u gradskom parlamentu imamo apsolutnu većinu kako bismo mogli plan i program da provodimo u delo. Da ih pobedimo i da pobedimo za budućnost Beograda i Srbije. Možete vi to i energičnije, baš onako kako u nedelju treba da uradimo. Večeras sa nama je bila i govorila je, hvala doktore na svemu što ste pružili u ovoj kampanji. Izvanredno ste se držali i hvala vam što ste izdržali sve napade. Moj posao je, mene ako nisu napali 50 puta u jednom danu, kao da nisu ni jednom. Ali to nije bio vaš posao. Sada ste videli šta sve morate da trpite samo zato što se ne borite za kasu sa nekima kojima je samo do te kase stalo. Hvala Ajo, hvala Vesna, hvala svima koji ste, hvala Branku Kockici našem, valjda i on. Ali hvala i svima drugima što ste izdržali sve te napade. Ko zna šta će da radi i da izmišljaju naredna 3 ili 4 dana. Ali je naš posao da im kažemo: ne plašimo vas se uopšte, ne plašimo se nikoga, jer radimo pošteno, savesno, časno i odgovorno. I zbog našeg rada i zajedničkog rada sa Beograđanima, Beograd će biti lepši, bogatiji i još bolje mesto za život. Hoću da se obratim posebno, nisam to do sada radio, hoću posebno ženama da se obratim. Damama od 18 do 100 godina. Hoću da se obratim vama, drage dame, hoću da vam se obratim zato što znam da ste uvek nosile najveću odgovornost. Zato što ste uvek donosili ključne političke odluke i birale budućnosti za grad i za zemlju. I hoću da vas zamolim da dobro razumete da ćemo sve da uradimo da popravimo položaj žena, što znači i bolju zdravstvenu negu, što znači ne možete da čekate na dijagnostiku i nećemo više da dozvolimo da nam žene umiru zbog raka dojke jer nisu mogle da budu pregledane na nekom mestu u Beogradu. Obećavam vam da ćemo sa onima koji budu provodili nasilje nad ženama u skladu sa zakonima teškim koje smo doneli da se obračunavamo na najstrašniji način. A ne mi danas imamo one koji se hvale time što maltretiraju žene. Hvale se time što misle da mogu da udare neku ženu. To će biti najveća sramota, ali ne samo sramota.
za to ćemo da ih gonimo i nećemo odustajati dok ne budu najstrašnije kažnjeni. Ja vas i još nešto, drage dame, mi muškarci umemo neretko da pogrešimo, da nas ponese srce, da nas ponesu emocije. A vi, dame, imate i srce veće nego mi, ali imate i glavu koja i bistrije i racionalnije razmišlja nego što to mi radimo. I zato vas molim da i srcem i glavom pozovete članove svojih porodica da glasaju za budućnost, da ne glasaju za prošlost. Molim vas još jedanput, jer mnogo je važno da pobedimo. Mnogo je važno da pobedimo, jer samo tako će Beograd i Srbija moći da idu zajedno napred. Samo tako ćemo moći da imamo ovakav grad pristojnih i dobrih ljudi. Ljudi koji ne mrze nikoga, ljudi koji ne vređaju nikoga, ljudi koji ne zvižde nikome, ljudi koji ne psuju nikoga. I još nešto, samo da imate u vidu, svaku izmišljotinu koju su izgovorili, od Sinišina 24 stana do svega drugog. Siniša ima jedan, a ne 24 tamo. To je trebalo mnogo ranije da objašnjava nekima otkud mu taj jedan, a što baš morate da preterate sa ta 24. Morate da lažete, morate da izmišljate. Pokušavaju da izmisle svašta i za mene i za svakog drugog. A evo vam samo jednu stvar kažem, ovde pred vama. U poslednjih 5,5 godina imovina moje cele porodice, imovina cele moje familije nije ni za dinar uvećana, naprotiv, čak i smanjena. I kao što vidite, to smem da kažem pred svima vama, zato što je meni najveća čast da radim za vas i za nas, da radim za našu Srbiju, da se borim za našu Srbiju i na onim poljima u kojima je nemoguće boriti se, da se borim tamo gde su svi digli ruke i odavno odustali, i da ustanem rano i da legnem kasno i da kažem stvari koje ne vole da čuju i Merkel, i Putinu, i Trumpu i svakom drugom na svetu, jer moj interes je samo jedan, da štitim Srbiju i da branim Srbiju. Zato što dobro razumem šta je interes Srbije, pozivam vas da glasate za Beograd, zato što volimo Beograd i u nedelju svi na izbore, da im pokažemo da je većina pristojnih ljudi u ovom gradu, običnih, normalnih ljudi, koji hoće da se bore za svoje porodice, koji hoće da se bore za svoje sutra i ništa više. Veliko vam hvala na ogromnoj podršci. Sve najbolje vama i vašim porodicama želim. Želim vam mnogo uspeha i da ih pobedimo, ali ne samo da ih pobedimo, da pobedimo ubedljivo, ubedljivije nego što sanjaju, ubedljivije nego što očekuju. Živela Srbija, živeo Beograd, do pobede! Idu napred. U ovoj zemlji mnogo je krivo.